Ovo je Balkanska Sahara. Pustinja je veća od 300 km kvadratnih. Vjerojatno dosta vas nije ni znalo da je naša pustinja ovoliko velika. Ovo područje se ne može naći nigde drugde u Europi. Glavna fora kod pustinje je što, iako preko dana može biti dosta toplo, uveče su temperature veoma niske. I baš zato smo htjeli da provedemo 24 sata u našoj pustinji. Šta je najgore što može da se desi? Baš hladno, brat. Da će ova pustinja nije za zancije, brat. Tako su ih prevaranamo. Ne, neće se prevarati. Jeste se svi vezali, gotovo nisam vezala, brate. Pa što se vezmo, kas nećemo prevarati. Znači, pogledaj koliko je prašnja. Au, da. Oh my god, brate. Kaplje krv, stvarno! I kome rega je krv, goco? Daj mu maravice, brate, šta radiš? She's my little boutique. Shorty got a fanny. Znači, sinoć sam ostavio prozor otvoren, kamo se proluftira. Imali smo najhladniju noć od kako je počela zima. I smrtli smo se, god se ja spali pod jednim ćebetom, jer je toliko bilo hladno, ali ih popio se na krevet kod nas. Pogledajte kako se snaguje sa gotom. Iako je 6 ujutru, iako je hladno, da li ćemo htjeti da se šete sa mnom? Ili ti hoćeš god da se šeteš sa mnom? Uuuu. Is she doing? Do is she doing? Long boy, ajde. Ajde, šta ležiš? Ustaj. Ajde malo boj, ustani si iskre, vidi ga. Neće da ide lik. Inače, prej kad čuje vrata, skoči, hoće nas ubije sve. Evo dobro, trgo se, ajde. Kurac, što streseš? Ljudi, zajedno se stresemo, ja u šorcu, on, go. Lik je oduševljen sa vagerom. Šta vidiš u njemu, šta to on ima što ja nemam? Verenice! Gdje je prsten? Ne spaš sa prstenom? Nice. Looking slick. Ajde budi gocu da ti da hrane. Ne. Zakri se gocu, zakri se njega. Ti si cijela njega. Šta, gdje je goca? Lepe strane, kad imaš psa, mnogo lepe strane ti se desi u životu, pa ne skreta i pokušava te budi. To su lepe strane, kad imaš psa. U životu ima neka poslovica koja kaže, dve stvari se ne pozajmljuju. Žene, to jest devojke i kola. Meni se kola je šut pokvarano. Saki mi je dotero jecinog džipa. To je sa djecin auto. Meni se nešto baš ide u pustinju. Aj kad će pozajmiš kola, nemoj ići offroading u pustinju, brate. Na put koji ne poznaješ. Ne znam zašto ja to i dalje želim da radim. Iako mislim da je dosta loša ideja. Želim to da radim i nadam se neće krenuti ništa naopako. Krećemo prvu nabavku, pakujemo sve stvari, pićemo. Give me everything you got for this. Sve ću da pokvariti jedan auto. Jesam ja ikad pokvario jedan auto? Da, naš koji je sad pokvaren. Ma ne, ma u redu, ma to je okej. Gotovo je shopping, uzeli smo vodu za pustinju, paštete, leba, malo paprike i kao paradajz da bude malo zdravije. Kako je džuto što se džipu otvaraju vrata kao vrata normalno. Glup sam sad ispao. Čudno mi je što se džip otvara, gepek se otvara kao vrata. Znate ljudi zašto sam još glup? Zašto sam zaboravio da kupim vlažne maramice? Verujte mi, na bilo koji put bi krenuo pre peške, bos, nego bez vlažnih maramica. Nikad ne znate koliko će se puta usreti. Sići, ti si tako prost. Ljudi, niko ne želi da priča o ovim problemima, a ovi problemi su realni. Guza mora bude čista. Oh my god, 3 pakovanja. On je tvoj omiljeni. Goce je opsenuta sa Tesla autima. Vi kako je lijep. Te, Jeep je bolji. Lepši je Tesla. Wow. No, se osjeća kao kod kuće. Hlad, vratis, dobro. Šta radi lik? Popet si na glavu, Gocu, možda ga kontrolišeš. Jesi spremna, Gocu, za road trip idem u pustinju sa Haru s ovim džukcem? Spremna sam, on je lud, ali. Ja se samo njega bojim, to je to. On je certified freak. Babesko. Hvala je prdno. Ozbiljno? Da. Sad je prnul u kolima kad... Prno je meni na facu. Otvaraj penđer odmah, brate, umreću. Ne, iskočit će. Ja ako nešto zakočim, malo on će tako da zvekne globalju imam, brate, da... Gledaj kad zakočim.
hladi, ona iz... oko, soko, ovo. Ide oko, gleda. Ćao. Officially upoznavanje. Pa ti si ljubi. Ti pa stariji od mene. Ajoj, brate. Što znači, znači biti da smiješno uveče, plakat ću smehe, znači. Samo stignemo prije mraka. Oh my god! Ajme, gle, trešava. A, smo puni, gle. Ne možu ovdje da jedi. Šta radiš to? Šta radiš to? Daj ga vam upozadu. Gle, prašinčine. Ovo je onaj meme. When she tells you she's home alone. Kada si ićo čuje da se hladi hrana, goca kad hlad hoće se mazi. A ovdje je stvarno lepo. Ovdje je baš lepo. Žije. YOLO! What? YOLO dog gone, brad. Gle, poljane i onda... pozdanji vetrenjač. 20 pojena koja se tuda spusti. Zor, nemoj trčati, nemoj trčati! Dobre, preživjela si. Znaš kako lijep kadar. Wow! Beš da se ne sudarimo samo. Nemoj trčati! A mi zanemo. Opa! Pa nema ja toliko široke noge. Pa definitivno si više. Ne, da, više. Ti ti težak život, a? Što si takav long boy, drama boy? Pada mrak, vidi se da svetla svete, to do sada se nije vidjelo. A da. Avo jeco, ako gledaš ovaj klip, nemoj gledati. Ovo je sve po planu. Opa. Ma odlično, brate. Uf, kako volim što smo došli džipom. Zamisli ovdje teramo BMW, a? Bi preplakali 15 puta, burac. Dario! Ovo čim čekajte? Jer mi je pao zbog tebe. Ozbiljno? No. Stigli čoveč. Stigli. Stigli je napoj u mrkim mrak. Staj Kjeru, kako ti je mi bilo? Bilo dobro? U ljudi, stigli smo do spomenika. Od sad djelo je mnogo strašnije, iskreno. No. Sad djelo je kao epizoda balkanskih misterija, vreći. Ajmo odavde. Ajmo odavde? Da. Baš je zima. Bog me zima. Gitara je čitava. Hlad, nemoj iz daleko, molim te. Hlad! Pišo! Pazi da popišaš hlada. Za malo. Za malo, a? Ali je... god si ti meni spahova trenerku možda? Možda. Možda. Nisi, a? Crno je, crno je, znam da je crno, čekajte ljudi. Aleluja! Gle, vrate, sve se vidi s ovim svetlom. Wow, gledaj, ne znam da si što čuje od vetra. Hlad, hlad, nemoj ići nigde, moj. Gle, što skače ko zec, brate. Hlad, šta radiš, hlad? Gle, budale male. Konju jedan, konju jedan, daš. Ko je došao, a? Gledaj. Gle, stari hlad, slupat ćeš se, brate. Jel ima šta tamo? Nema, ali manje duo vetar. Evo buraz, hoćeš žurku malo. Pa. Disco party, disco party. A hoćemo stvarno da odustanemo od šatora, a? Šta ti kažeš? Ja mi je bilo zanimljivo da pravimo, sad ne znam. Osim u navadila goca, brate. Ali hoća, ljudi, mi smo na brdima. E, ima neko neki update posle ovako dugog puta? Ko u filmu posljednje skretanje, majke? U životu je bitno. Kakav trip skakav. Da preživiš. Da preživiš. Izvolite, gospodo, kao šteta za vas. Ali, ode nas, ta bro. Želiš? Ne želiš. Podaj iz jedne čeva. Paradajz.
obušiš to konju. A, stik. Što stavim? Voce, eto, sečio nazad. Ali, lepa pašteta, brate. Jel da, ovo moja omiljena, bratina. Baš mu je dobro. Hlad! Nazad! Gdje si pojašao? Gdje si pojašao? On je, brate, u životu ovakvu avanturu nije doživao. Gledajte, ljudi, ovo. Pravljanje sokova za govcu. Sred noći. Life hacks. Kako se to skide? Kako ti ne znaš kako se to skide? Da, slova. Pokušao si da pravo vošiš. Ja sam izde kao čokoladno mlijeko. Na koga naje moja bubiska? Što si ne jutio? Dosta je. Isprlio se! Dario! Pa nisam znao da kipi, brate, sok da se širi. Ujoj! Šta se dešava s ovim? Ne! Pla, brate, šta laješ? Šta se dešava s tome, dobro? Aj, natrag da kaki. Hlada? Da, evo. Najbolje mu pokažeš kako se to radi. Vidi, Hlada, dođeš ovdje. Ne! Ne, Dario! To nije bila mesečina, iako je izgledalo tako. Moje belo dupe. Moje dupe nikad nije bilo sunca. Zato sad noć, samo onda skidam noći. Inače, ili WC, ili noć. Znači, ti nisi normalan čovjek. Na kameru? Da. 20-20. Ne vidiš se ti. Ja imam osjećaj ko da je 3 ujutru. Znači, mi imamo baš puno vremena da provedemo. Aha. Malo se smirio vetar. Sad smo se fotkali sa polaroidom. I večerali smo. I večerali smo, da. Ja ne znam šta će mi radimo, cijelu noć ćemo stvarno prvo da spavamo. Zvanim što me krenut. Ma lulja. Stao, gledaj. Ja možda znamo da li je kakvi kad lik stavno trči naokolo. Pa ne znam. Hlad, hlad. Da. Hlade, udario veljka u nos, curi mu krv. Da. Pa daj maramicu. Kaplje krv, stvarno! Ti kumire, gledaj krv, goco! Oh my god, vrate. Daj, nemoj kjera skoriti. Daj maramicu, vrate, što radiš? Ja osvetljam, moje posto je najbitnije. Ja snimam. Gledaj, dosta prolivene krvi. Ajo, curiti krv, curiti krv. Ovakav rev niste videli svom životu. Napušteni na brdima, curi nam krv iz nosa i nema muzike. Curi nam. Curi meni to. Ej, ne. Ostavi to. Ne, vraćaj se! Sad smo pokušali da si igramo sa, kako se je, long exposure fotografi. Slikali smo s ovim LED svetlom, s ovim bojama smo pokušali neke fore, na kraju odlično ispalo. Čisto da vidite u kom smo ambijentu. Ja sad idem napolje da vidim jednu padajuću zvijezdu. Prvi put u životu, to mi je plan za večeras. Ja nikad nisam vidio naš oksan bude to želao. Gledali smo nekih, koliko je prošlo? 15 minuta. 15 minuta smo gledali i ja sam čekao da vidim svoju prvu zvezdu padalicu. Đorđe je vidio jednu koju ja nisam vidio. I onda konačno sam ja vidio onu moju pravu, prvu. I vrati, ono bila je okej. Okay. Tipa ukucajte na Google zvezda padalica i to je to. Isto izgleda. Čak to će biti bolji snijak i neće zbolet vrat, ko što me sad bolje sušino gledajući gore. A, joj sam ja prdeo, brat. Šta mi se dešavao? Nisam poruku, malo. Lakat desni. Koliko je sati? Daj neki update. Yes. Ili ima neko neki prijedlog za plan za život, šta ćemo raditi? Ja hoću spavam. I se vama momci spava? Ja sam just u 4 i dalje mi se spava. A jeste tebi Đorđe spava? Ni malo. A ćeš nas slušati kako mi spavamo, brad. Da snimim malo, aaah, kako je setup imam, brate. Setup. Kako ti imaš mesto, buras? Nema mesta ovdje. Znači, brate, ja sam se zalegao kod konji, gledaj, brate, ja ležim kod car. Ti si buras da će spao 2 sata, sigurno. Hm? 11:30, brate. Znači, nik više nikad neće s nama ići na put, brate. Ovo ćeš kako njemu lijepo, brate, šta? Danas je trčao, malo povraćao. Ja može, ne mali, ali spadam. Ti me prosiš hladna liža, brate. Hlada, aj prosimo Dario. Znači, koji trash, brad? Da, ja. Sad kad ja zaspam, ugasili ste, brad. E, daš oko Dario hrč. Nemo pričati. Bro. Ja ću se popnut na krog. Brate, dobra poza, nema šta. Mm.
Kako ste vi onako pravi drugari, bret? Zagaljujem spavati. Skoro jedan idem spavati, ne možemo više da izdržimo. Ispričali smo se, sve smo pričali, znači, sve. Kako neće. God se misle će da hlad da pupuje, pa pravimo ovo društvo. Seri, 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 seri. Bret, život tamo. Vodno, šta je? Piše. Pišu mu je na patiku, pišu mu je na patiku. Si ti ozbiljno? Majke. Svijetlje. Nemoj reći. Nemoj reći, ne. Hlad konjino jedna. Ima jel? Hvala, brad, šta hoćeš? Cijelo je svako mrda lig. Zajedin goci, cijela stane na središte. Ja sam u mišću po... Jako mi si ide u WC, brat. Jako mi si piški. I ne vidim tu iz ovog drveta. Baš hladno, brat. Da će ova pustinja nije za zancije, brat. Baš kako hladno. Pogled je prdele, pa lođeđa si tako hladno noću, brate. To je ti ujutro isto. Ja sam usto malo snijem, znači ne zanima me, sad ću iz drona da snijem, jako je divno. Pogledajte džip kako izlabru tamo. Jo, kako mi stresi kargo. Ne mogu da snijem, izvinjam se. Idem snimat ću s drona, malo možda leti, njemu nije ladno. Ja sam životnik svak smrzao. Pogledaj mi kožu. Znači... Ko patka sam postao, brate. Ma što nije ladno s tim normalan, brate? Me, znači, kad si se budio, jedna krenješ da pičeš nekom jeziku koji niko ne zna, brate. Ono, šta bro, pisao mama, pripiri kao mama, ti ćemo brava mlu. Znači, ko igram Sims, brate, gledam šta je ovo, brate. Šta mi je ovo? Evo, i ovo radim prvi put u životu. Gledam s dronom hlada, da li piški, kaki. S obzirom da mi brate izađe napoj koliko je hladno. Iza tebe, goco! Ja, gledaj, oko sokolova. Ima se piški. Zada, gledao sam sam bio. O! Wow, wow. A da idemo nizbrdo. Aju. Gde ćeš tu da bre manije? Uda da idemo, ne? Ajo. Tako se i prevrnemo. Ne, nemoj se, neće se prema. Jesi se svi vezali, gotu, nisi vezala, brate. Pa što se vezimo, pa se nećemo prema. Pa veži se, brate, što vozim u kola, brate. Tako, tako. Ja nikad nisam još ovoliko nizbrdo, iskreno. Buras, koliko je ovo nizbrdo, meni nije dobro, brate. Koče, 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 koče. Wow, brate.
Lečimo kamenje u ugrebu. Znači, moja je bila ideja da se tu stanemo. Ja bi otrčao gore na planinu da stavim kadar i da snimi nas ako se pomera sunce. A to neće biti duže od pola sata, ja mislim. A bit će dobar kadar, imam osjećaj. Tu se navište prvi kadar. Cimam se, zašto znao, izlasti sunca su uvijek tako lepi. Pitanje koliko ću često ovdje opet dolaziti. Vredi da se malo isicijam za jedan kadar. A sunce je toliko brzo da ono gledam senku sad na brdu i pomera se. Gde je hlad, ono ide samo. Hlad, avanturista mali. Ti si najmanji avanturista kojeg ja poznajem, joj. Hoćeš hvatat štap ako ti bacim? Niste da bacim daleko, žao mi ga. Ali ovo uzbrdo, bog te. To me nikad neće biti jasno. Zašto u klipima se nikad ne vidi koliko je uzbrdo nešto. Gledaj, on lik ko da je ravno tako lik izgleda. Ne, pomer se sunce, neće stići. Bukvom se trkam sa sunce. Evo ga vrh. Uzo je najveći štap i otiče nazad do kola. Za ovega goca. Nemoj igrat kameru, biš. Znači, neko je ovdje išao džipom. Ja tek sad kontam da neko bude išao džipom. A ta ima dobru mašinu, bre. E, dobro je, bre. A, crna furija, vrate, lik je ne zaustavljao. Ma, lagano, vidi šta je, od 30 litara troši, ništa strašno. Oho, 308. Ma, lagano se penjamo, brate, Miško! Brate, Miško, oci! Ja ne verujem, brate. Ovaj džip je nezaustavljiv, brate. Nezaustavljiv je, brate. Ovo je jako loš. Zaustavši se na... Dario! Ti ne znaš da krećeš pod ručom? Ne znam. Kako se to radi? Nikad niste učio u školu. Ja sam iz Vojvodine, šta mi se smeješ? Kako se to radi? I pusti kvaču. Pusti kvaču. Nabi gas. E! Nabi gas. Dario! Dajem gas, neće bro. Eto. Jači. Kako to... Puči žica. Pukla žica. Puči sve živo na gitaru. Aj, ja da gitaru. Ja da gitaru. Ja da kuk se vidio 80 litara. Kakav džip, ma ludnica, vrate mire. Kako mi to dalje, niste učili na polaganju? Po ja iz Vojvodine, di će ići uzbrdo? Ja mi nemamo ni kružni tok, čovječ. Oh my god, ljudi, stali smo da Dario preskače. Ja sam dete u duši. Aj joj. Znaš sad neko izđi vidi njega kako preskače s njim? Gledam iz obezbeđenja. Na koji si ti drugama sine, a? Na najboljim, na životu. I'm high on life. Nastavljamo avanturu negdje malo dalje. Moram reći, ljudi, stvarno sam se oduševio s ječnim džipom. Aj, me gle pasa. Hlad, valjda si brži. Hlad! Ne. Ostoji kamer. Oho, ga je srušio, brate. Imam problem s ovom okolinom. Jako teško biti sretan i nasmijen. Znaš ti budu puno usta peska. Stalno mi krckaju zubi. Pogledajte ljudi sad ovu bogatu trpezu. Znači, na šta sve imamo? Počet ćemo od... paštete i tu ću mi da stanemo, to je bukvalno jedina stvar koju imamo da jedemo, pašteta. E, idem ja da operem ovaj paradajz.
ovo je najčudnije sipanje paštete ikada, vrate. Vrate, fuj. Užasno izgleda, znači. Ne moram da nam je ovoliko vremena... Gaj, izvuci ključ. Čekaj, ne moram da mi trebalo ovoliko vremena da skontam da imam svoj vetre, znači da niste da dolazim ovde uopšte. Se džubre, jedno propala mi fora. Znači, pogledaj koliko je prašnja. Aj, ja. Na neki način smo napravili pun krug ove priđe. Evo idemo na ono prvu poljanu. Mi smo još jučiše da vidimo. Sad ćemo malo da gađamo s luki strel, znači... sigurno ću mesecima nisam gađao, baš volim. Napravili smo metu, tamo će i momci da probaju. I sam imam jedan stav da kažem za ovaj segment video. Ovo je dosadno. Niko ne želi da gleda strele. Aj, aj, može. Znaš kako, sad mi nezgodno mjeti. Ne mogu, brate, ne mogu. Koliko da imam neki teret na sebi? Moram nešto za montažu, baš šta ti kažem. Gle prste, brate. Prilike. Ti si snimao sad ovo, da? Da. Si sve jedno. Ovo ti ljudi šta gledamo. Ceo film. Ovo ide hlade po bijeleo. Đorđe još nije vidio film, mi smo svi ostavili po 4-5 puta film. Ali aj što ne bi 6 put vidjeli sa Đorđe to. Ja sam Dorac, kao nemam ostaje toliko batelo i ono. Zašto mi vam rekao, kako je taj prvi koji vidiš? Ja. Kako da smo? Kako da smo prepešali? Ja plaću. Mi sad idemo u Pančevo. Tamo se rastajemo svi. Poješćemo pljeskavicu sada mi. Rećemo s Bogom, idem u BG. Opraću džip i molim se da nije crko. Jer volim ga i želim da mi jeca da još jednom džip. Ja sam znam da možda slušaš ženu, ali nisam znam da moraš vernicu sve da slušaš. Sada hoću, odem u prodavnicu, lijed u kockama, u kesi, ponesemo čaše. Ovo da piješ sok sa ledom gde? U kolima idem laptopu, gledam sirinu. Ti, ako planjate se, ženite i verite, evo šta vas čekam. Ti ne možeš to raditi, ja te pitam da li hoćeš, ne kažem ja ti možeš. Ja pitam, verenič moj, ako ti ne možeš to uraditi, ali da li hoćeš? Ne možeš to uraditi, samo ako ti hoćeš. Znači, samo ako ti hoćeš, ako ti nećeš, ti nemaš to raditi, a ako hoćeš, to je okej.
Mislim da hoću. Ako stiđu vre malo, bre. A nije, ako nijeć da uraš, ako baš, baš nijeć da uraš, ona baš ne može da uraš, a ako hoćeš da uraš... A šta ako baš, baš hoću? Ako baš, baš hoću, onda imam pomoćanicu. Acid, debelac, brat. Trči malo više. Mislim, dajem tebi savjet koji sam trebam sebi da dam. Ko pravi žurke u ponedljak, brate, baš sam začuđen. Ako zaspeš te u kolima, izvukla si mi da gledam film na Keju. Možda ćemo i mi gledati u stanu ipak. Me lažeš? Pa malo otvori penis. A znam šta ti si rekao, ti slušaš svoju ženu. Dovukla si mi na Kej! I šta da ti kupim soka, brate? I nameštim sedište i pustim ti seriju i ti kažeš ajmo nazad u stanu. Ti bolesna u glavu. Nećemo ni gledat seriju. Gledat ćemo tamo u stanu. Ti iš spati, ja ću gledat sam. Znao sam da je loša ideja od samog početka, kako, ajde, bit će avanturista, devojka mi je, verenica mi je. Tvoja ideja, no, nemoj pravi tu tužnu, dobra, ajde, idemo nazad. Ajmo. Odme je zaspala, znači instant je zaspala.